dobrodošli. Hvala, Ana, bolje vas našla. Pozdravljam tebe, Ana, i vaše gledalce, publiku u studiju, sve, naravno. Drago mi je da ste došli večeras, s obzirom da prošli put kada je Slađa bila nominovana, bila je drugarica i rekla je da ste želili da dođete, ali prosto ste bili zdravstveno sprečeni. Sprečena, da. Večeras ćemo pričati o svemu, sigurna sam da imate komentar na situacije vezane za Slađu, ali i na situacije vezane za druge učesnike. Da, naravno, hvala. Hvala na pozivu. Kada smo kod drugih učesnika, odabrani su nominovali Jelenu Marinković i večeras sa mnom u studiju njena drugarica Izabela. Izabela, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. Svoju drugaricu. Tako je, dobroveče, Ana, tebi, dobroveče svim našim gledalcima kraj malih ekrana i naravno ovoj divnoj publici. Ja moram da kažem da dugo nisam videla ovako, vi ste fenomenalni ljudi, svaka vam čast. Može jedan pauz i sve vas. Uvijek raspoloženi i nekako ljudi tek kada dođu još više steknu utisak koliko je publika nasmejana. Ne, ovdje je atmosfera fenomenalna, potpuno mnogo bolje uživo nego kad mi gledamo preko malih ekrana. Sigurna sam da i ti imaš puno komentara, kako na učešće tvoje drugarice, tako i na razne situacije, s obzirom da su, kada su zakoračili u Belu kuću, i Jelena i Ivan izazvali buru komentara. Tako je. Pa dobro, ja sam negde to i očekivala onako. Njih dvoje su autentični sami po sebi kao jedinke, a svakako i u tandemu kao par. Tako da ništa mene to nije uopšte iznenadilo. Neki ljudi su me možda iznenadili sa nekim reakcijama, ali okej, odlično se oni snalaze, kako Ivan, tako i Jelena. Danas sam onako malo nešto gledala po YouTube-u da se prisetim nekih stvari, nekih sukoba koji su se dogodili. Da ne zaboraviš nešto što moraš da prokomentarišeš. Mislim, to sve što se događa unutra generalno, to su nekako njihovi međuljudski odnosi i to me uopšte i ne brine toliko. Sve će oni to da reše na njima svojstven način, ali bih želela da skrenem pažnju na situacija koja se desila prošlog petka, bila je Elitovizija kada su nastupali parovi povodom Dana zaljubljenih. Ljubavna Elitovizija. Tako je i čini mi se da si ti vodila sa Milanom tu emisiju. Ivan i Jelena su bili pretposlednji par, koliko se sećam. To je bilo negde oko 4 ujutru. Ja sam u jednom momentu zaspala, ali sam se probudila baš kada su njih dvoje nastupali čekajući ih da se pojave. Ne znam da li je Jelena bilo čula komentar koji je usledio od jedne persone koja je tu noć bila u žiriju. I ovim putem želim da, iako ne bih trebala, ali ona se uopšte nije udostojila da možda malo porazmisli o svojoj izjavi. Prvo, ona kao žena dozvolila je tako nešto da izjavi neko ko ima ćerku, neko ko ima sestru. Vrlo sam razočarana bila i ja kao žensko. Komentarisati na takav način drugu ženu, bez ikakve potrebe, dakle, Jelena apsolutno nju nije napala reći za nekoga, za bilo koju ženu na ovom svetu, da ste ne znam kakvi smrtni neprijatelji i da gajite ne znam kakvu mržnju koja je generalno nezdrava emocija, reći za nekoga da je jalova baba i da je kurva, citiram, je meni stvarno ponižavajuće. Ali ja sam vraćala inserte. Dotična osoba uopšte nije želela, eto, to su neki momenti kada u realitiju može doći do nesporazuma i da nastanu tako neki sukobi. Dakle, uopšte nije bila namera da ih i napadne i da ih nešto u negativnom kontekstu, koliko sam ja osetila ton u njenom komentaru, da napadne Ivana, govoreći da on možda koristi neku malo stručnu terminologiju koja nije prilagođena. Da, oni su krenuli konverzaciju skroz nekako normalno. Da, oni su krenuli normalno, međutim, Ivan se malo tu možda nije shvatio na dobar način. I onda je ona odreagovala. Ja sam to shvatila, prvo njeno komentarisanje kao pohvalu Ivanu. Tako sam i ja shvatila. Zato sam i vraćala više puta i sve je bilo okej, ali mene je kao žensko povredilo ta izjava. Smatram da je to uopšte nije trebalo. Jer generalno ona je okej lik i ona je neko koja je učestvovala u realitijima i bila je onako fino zapažena, ali ta njena izjava, stvarno se tome nisam nadala uopšte od nje, jer generalno ona je celo večer bila interesantna, najviše se i ona istakla od svih ljudi koji su bili u žiriju, ali reći za jednu ženu da je jalova baba, a imati žensko dete i imati sestru koja je onako malo isto u nekim godinama, mislim, koja takođe nema dete, pa reći za nekoga drugog, baš onako odvratno i reći za nekog da je kurva. Mislim, Jelena je jedna cura koja je toliko moralna
na osnovu čega ti govoriš da je neko kurva. Mislim, baš onako... Vidim da si... Pa mogu da kažem malo i potrašena, sam zato da još nisam stigla ni da te pitam, već si imala potrebu da kažeš. Naravno da jesam, zato što ja sam bila šokirana tom izjavom. Ja sam svima sutradan kada sam se probudila pokazivala to, ja sam rekla da li je ovo moguće da je došlo do ovoga. Ja ne znam šta... Jednostavno pale su uvrede i sa jedne i sa druge strane, otišla u nekom, što se kaže, pogrešnom smeru. Ali vidi, ali Jelena nijednog momenta nije tako nju uvredila kako je... Kako je druga strana, mislim, ona je došla u sukob sa Ivanom. Na osnovu, kao sam pričala, ne razumem. Reći nekome jalova baba kurva, mislim, halo. Strašno. Za nekoga ko, mislim, ajde sad pričamo realno, po čitavom gradu, kogod da se raspita, kakvi će komentare dobiti za tu osobu. Na osnovu čega ti nekome govoriš da je kurva. Ta Jelena se nikada sa Ivanom niti je imala seks u javnosti, niti je ikada dozvolila da na bilo koji način može neko da je ponizi, da je omalovažava, iako smatram da je seks potpuno normalna i prirodna stvar kada se dvoje ljudi vole, kada postoji strast, hemija i ostalo. Ali mislim, takav profil ličnosti da to govori za Jelenu, mene to... Mislim, ja sam Jelenu takođe upoznala u jednom drugom reality formatu. Ja imam jezik dugačak. Ja da smatram da je Jelena neka fuj osoba, ja sa njom u životu ne bih progovorila, kamoli da se družim koliko već 5-6 godina. Tako da... Pričat ćemo kako o toj situaciji, tako i o drugim situacijama. Kao što sam rekla, odabrani su nominovali Jelenu Marinković, vi ste nominovali Slađu Lazić-Bošković, a Ukućani su nominovali Jovanu Cvijanović. Njena podrška večeras nije došla u studio, ali kada smo kod Jovane, reći ću vam da se oglasio Taki Marinković i da brzo odete na Pinterest portal i pročitate šta je rekao za Jovanu, s obzirom da nije imao tako lepe reči, da je opleo, a znamo da je prijateljstvo između Maje i Jovane puklo pre 2 dana. Taki se osvrnuo i na priče da je Sita, tako je zapalila njegov auto i imao je i takako šta da prokomentariše, tako da brzo na Pinterest portal da pročitate sve to što je Taki komentarisao. A mi pre nego što pogledamo prvi klip za večeras i setimo se šta se dešavalo prošle nedelje, ja ću vas pitati kako gledate na ljubavni par Anita i Anđela. Eto, spomenuli smo Elitoviziju, oni su dobili ove nedelje, s obzirom da su pobedili na Elitoviziji, da su odneli 2 pobede, imali su prilike da uživaju na rajskom ostru. Pa da vam kažem, oni dvoje su, oni meni pripadaju jedan drugome. Da, zaista, da, dopadaju mi se kao par. Anita je mlada, malo, recimo, da mi se nije dopao taj sam čin tog prelaska iz braka sa matorom u vezu sa Anđelom, ali je prirodnija opet ova druga opcija. Ja bih rekla da ona jeste malo razmažena, mlada je i to je leži. Ali mislim da je ona se zaista u Anđela zaljubljuje, ali ne bih mogla da kažem to za njega. Ne ostavlja meni on tako. Ne, meni ne. Meni ne. Ali onako stane uz nju, brani je, provodi vreme najviše sa njom. Istina, ali mi nekako deluje usiljeno. Ne znam zbog čega, ali deluje mi. Da, više mislim da je ona u njega zaljubljena. Hajde mi da se podsjetimo šta se to dešavalo prošle nedelje, pa onda da prokomentarišete, možda promenite mišljenje ukoliko ste nešto propustili. Idemo na prilog. Može biti, da.